Koliko ove izađe? Pa možda nekih 37 hiljada. 37 hiljada! Da li moj brat toliko vredi, šta misliš? Kako si rekla da on para? 16,5 hiljada. Pa koliko on košta? Pa oko 23 hiljade da je baš ovako full. Ja bi postao sam vlasnik jednog novog vozila. Upravo sam vidio auto koji mislim da ću da uzem sebi. Dan dobri gledaci, dobrodošli u još jedan moj novi video. Danas idem da kupim bratu auto. Wow, omaga, vako! Koliko si ti dobar čovek, kupuješ bratu auto. Ali si ne idem da mu kupim danas auto, on zna da mu ja kupujem auto, ali nema pojma koji, ni ja nemam pojma koji. Tako da danas idemo da vidimo koji auto danas kupujem, brat. Idemo prvo po mehaničara koji će mi pomoći da odlučim da li je auto dobar, da li je prešao, koliko kažu da je prešao itd. itd. Tako da vidimo se ubrzo kad mehaničar uđe u automobil. Vidimo! I evo ga mehaničar, po dobar, da. Zdravo. Zdravo, Dušan. Šta vi s ovom automobilu? Kakav je stanje, prvi vlasnik? Ček da vidim izduvne ventile. Pravo da vam kažem, možete ga izduvati. E, a gledajte napred, ovdje malo udaren. Šta mislite o tome? Jel popravljivo? Djeluje mi da je udaren stvarno. Nevjerovatno, čovjek je edukovan. Tako da idemo da vidimo koja kola ćemo kupiti mom dobrom bratu. I evo, stigli smo na prvu lokaciju gdje ćemo gledati kola. Ne nosiš masku? A ima da nas ugas. Da sam kašljao, pa da ne kašljam u masku. Evo nas na Autocommerz aerodrom salonu, vidite tu. Ne znam da li imam para za Audi, a sad ćemo da vidimo šta nude. Dobar dan. Pazite ovako, tražim auto. Neki za početnik kao prvi auto, koji biste preporučili? Dečko je tek položio i treba mi da ima ono kameru i senzore, to mi je glavno da ima. Inače, ovo je moj mehaničar, samo da znate. Da. Zato sam ga poveo. Da pogleda ispod haube, da vidim da mi ne uvaljujete nešto. Pa, kod novih automobila nemate šta. Ma ne, ja znam ja. Za svaki slučaj. Evo, na primjer, ovaj auto ispred vas. Ako je neko tek položio vožnju... A trojka jeste fenomenalna, ja sam polagao na trojici. Opa. Uuu, jes dobro. A manuelac? E, znate šta mi treba? Automatik. Pa vidite ovako, može da bude i automatski menjač. Može, da? Može da bude i 110 konjski snaga. Početnici smeju da voze do 105 konja, tako da je 105 konja, tako? Tako. A možemo da dignemo haubu da pogledamo i mehaničar ovdje, šta se tu krije? Ne, moraš da kvačit. Okej. Imam motor. Koliko je prešao? 0 km. Vidi se. Prešao prljavo za 0 km, pogledaj. Pa stvarno, nema smisla ovo. Kud vam mi se mnogo sviđa, majke mi. Ua, trojka limuzina. U, što je dobro. Ovo je menjač. Jes, majke mi. U, što je dobar. Ovo je malo skuplji, jel da? Koliko ove izađe? Pa možda nekih 37 hiljada. 37 hiljada. Da li moj brat toliko vredi, šta misliš? A trojka, iskreno, bilo mi glupo da kažem predavao, malo mi je van budžetnog ranga za brata i nije on buraz. Čovječ je tek položio da mu uzimam auto od 30 soma da ga razlupa negde kao blesav. Ja sam više ono u domenu 20 soma, recimo, ali opet zaista se to rekao njoj i da mi kaže, gle ga klošar, došao ovde. U Audi sa 20 soma, brate. Dobro, ne moram, treba će njoj nešto sigurno. Volkswagenu mi nisu dalje da snimam, tako da neću ni reklamu da im dam nigde. Ich bin scheiße! Znači, to je velika uvreda na nemačkom za Volkswagen direktno, da. Šta biste vi preporučili, gospodine mehaničaru? Da ubaciš u drive, da ne piš. Pošto ja volim picu, ja bih otišao u Fiat. Pošto sam čuo da daju picu ako kupite auto. Da Italijani daju picu i ako kupite dva, dobijete raviole. Inače, pesma izlazi sutra u 2 sata, tako da svi brzo na kanal Baka Prase. Evo, stigli smo od auto kuće Kole Zemun. Ovdje vidimo ima i Jeep i Alfa Romeo, buraz. Fiata nigde, zajedno sam se, a? Meni navigacija je rekla da ovdje ima Fiat. Znači, ja ne mogu verujem, i ovdje rade prelepe dame. Lepo mi je ovaj radnik ovdje, zdravo. Znam što ti lepo trenerka. To je šajn se trenerka i uskoro izlazi u prodaju. Mnogo ti je lepo. Biće i ženski modeli za vas, lepe dame. I evo, stigli smo do dela gde su Fiati. Dobili smo našu prodavačicu ličnu. Znači, ljudi, ja ovdje neću otići sa automobilom, ali ću izaći sa ženom. Kunevam se, ono. Zaljubio sam se 4 puta kad sam otišao kupujem kola. Znači, ne mora da se nosi maska ovdje? Ne mora. Ima dovoljno prostora.
Stvarno? Gledajte kakva lepotica meni prodaje kola. Šta god da mi kažeš, ja ću ti povjerujem, izvolite. Slušaj, treba mi auto za brata koji je početnik tek je položio. Znači, treba da ima kameru, senzore, to da ni čuka auto ovako ceo. I eto, to je to, da ne bude nešto preskup, jer imam ograničen budžet. 20 i nešto soma. To je odlično, onda se uklopi. Ne, ti si odlično. A, ljudi, da mora vid... da bude automatik ili ne mora? Pa, volio bi da bude automatik, majke me. A da se uči na ovom bolje za početak? Pa šta, a čekaj, a reci ti meni, ajde sad ti kao ti si iskusna vozačica, razumeš se u kola. Zašto je bolje da krene da vozi na manuelcu? Pa, zato što će posle lakše da se nauči da vozi na automatiku. To nema smisla, ja sam počeo odmah na automatiku da vozi. I onda voziš sad najnormalniji omen, pa? Da, hoćeš se klaviti, hoćeš da imate neki auto da ga ja provozam sad, manuelcu? Može, poslije ćemo da... Hoćeš da ti pokažem kako vozim? Može. Morat ćeš da se vežeš vrlo, zašto vozim veoma dinamično. A ne, poštovat ćemo propis. Naravno, naravno. E, to je najnoviji tip u koji je sad stigao. Možeš da sedneš. Hvala. Mislimo za početnika, to može odlično. Pa čekaj, ti hoćeš kaži da ja, čekaj, prljava mi nešto kamera. Imaš li neku svilenu krpicu? Ima, sad ću ti da. Hvala ti, divna. Koliko vam to košta? To je gratis. Mihajčeva, šta vi mislite, a? Dobre, vratim nas. Koliko si rekla da vam para? 16.000. Dobro, to je okej, okay, što neče. Neću svoj da se uklapaš u cenu, još ti ostane. Možda kupiš još da neče. Da ti izvedem na dejt. Ok, šta imate još? Vidi ga, oj maj! I to je novi pizza Dolce Vita. Šta znači da je Dolce Vita? Znači da je Dolce Vita taj paket opreme i to je laki njegov. Što je lep! Mehaničar? Lep. On je pričaš, alo. Što najjače ovaj baš krmi, alo? Automatik, jel? Ej, ima i ključ, mogu upalim. A ne sam da ga vozim, jel? Pa po placu smeš. Po placu smem, da nam nabije malo kilometraža, hoćeš sa mnom krug. Što je dobar, a? Ja sam bila u pravu. Majke mi, jesi u pravu. Lepa i pametna. A koliko on košta? Pa oko 23.000 da je baš ovako full oprema. Udu ja, da. Ovo je već fleksovanje, znaš? Ovo je preterivanje. A ovo je ručno? Tako je. Znači, ljudi, kune vam se. Nema ništa kao nov auto kad ga uzmete iz salona. Jer je sve onako... Drži se za mene, ja ću biti tvoj oslovac u životu. Vidiš da i držiš, to je odlično. Ovo je italijanski auto, jel? Tako je. A reci mi, kad kupimo auto, jel dobijemo pizzu s to? Pa još nisam pravili takve akcije, ali možda napravimo izuzetak. I može li i koca? Znaš ono auto, pizza i koca. Eto. Čivim! Ne s**i! Koliko tražite za ovaj? Nije na prodaju. Što nije? Pa ideja je neka da se taj auto sredi i da bude izložbeni. Pa vidim. A nešto vam je prljav, a? Ne, to je bicolore. Pa bicolore. A čekaj, a šta je s ovim? Neki psi su vam hodali izgleda po njemu. Ovo je ovdje koliko? 14 godina, jel? Jel puno leta? Ljudi, idem da razmislim malo koji ću da uzijem. Porašlo mi se sva tri ova automobila uklapaju u budžet. Moram da razmislim koja je najprikladniji za početnika. Koji bi početnik uzeo da nije prejak, da je praktičan, da ne može da ga iščuka, mnogo teška odluka. Tako da vidimo se ubrzo. Ljudi, smislio sam koji će auto da uzem. Neću vam reći, ne sam, zašto ne sam brata da vidi koji uzem. Mislim da sam donio samo dobru odluku. Mehaničar, što mi mislite? Da. Mislio sam donio iskreno dobru odluku i da će bratu da se sigurno svidi auto. Jedva čekam da ga vidi i jedva čekam da ga vi vidite. Mislim da će klip da izađe sljedeće nedelje kako koji sam auto kupio. Tako da, sad ćemo potpišemo ugovor i da... A čekaj, kako funkcioniš da potpišemo ugovor i onda da ga vi sredite pa mogu dođe po njega, okay. Tako? Samo ćemo sad da potpišemo pred ugovor za rezervaciju vozila. Pogledajte ugovor, da. Ljudi, postao sam vlasnik jednog novog vozila. Mnogo sam uzbuđen, majke mi. Viš da sam napravio dobar izbor? Apsolutno. Dobro, on je plaćan to da kaže, tako da ovo. Postao sam tetka jednog velikog, jednog novog automobila. Presrećan sam, tako da, nadam se da će bratu da se svidi. Nadam se ću vidim koji će auto sebi da uzmem, pa se vidim ubrzo. Prvo sam vidio auto koji mislim da ću da uzmem sebi, da bude gradski. Znate, ja sam gledao onaj tamo u salonu da mi bude za svaki dan, ali ovaj mi je, brate, ludilo, gledajte sad ovo. Znači 200% uzimam ovaj auto, ljudi, jedva čekam da ga vidite. Treba da ga srede, da ga napakuju i mogu danas da dođem po njega da ga izvezem malo kasnije, tako da već ću danas moći da vam ga snimim. Jedva čekam da vidite auto.
Tako da, evo nas sa mojim novim kolima, ljudi, znači ja sam preuzbuđen zato što ovo je next level, nema lamba, ali zamena je tu! Plavo, žuti abar, malo smo ga namunjali, 500 na sat, znači oni su ga namunjali, nisam ja ništa uradio. Još nisam siguran da ću ga uzeti, ali ovo je pišanje od automobila, majke mi, lud auto, na izgled smešak, ali što male, vidi ga Fiat mali, kakav Fiat, brate. Ja ti vidiš Škorpiju ovde, burazeru, Škorpija 500 na sat. Predruke nefelne i Škorpija na centru i vidi ovde žute kočnice, znači ova linija ovde. Gašina, kompeticione, P9P, šta da vam kažem, ništa ko mene nije obično, sve je namuljeno 500 na sat. Brat, evo nas unutra, ne, dećeš ti, koža, dvorecka sedišta, pogledajte kako izgleda, ludački, crvena koža, znači da je najskuplja, najbolja, Smešno je što Abarth, ovdje vidite kako mene brzine, kao Ferrari, pošto znate da Fiat drži Ferrari, fun fact, da, Fiat drži Ferrari i menja brzine kao Ferrari na ovo ovdje dugme, na ovaj dashboard, tako i Ferrari menja brzine. Neću predugo da ulazim u njega, detaljnije ćemo odraditi car tour, ako budem uzimao ovaj auto, ali kao što vidite, ludački je sve napakovano, idi sad pozadnje da čuju kako se čuje. Ljuta mašina. Tu ima i sport, gledaj sad ovo. Juri me. Kako da ti juri? Juri me, ajde. Lajkujte ako hoćete da idem u salone Mercedesa, BMW-a i ostalih automobila da vidim da li imaju nešto ludački tamo. Još jedna stvar je ostala danas, pored toga da vidite moj novi auto, to je da idemo da vidite novu Shinesy Trashu crnu, kako će da izgleda. Ovo je siva, nju ste vidjeli dosta na meni, idemo sad po crnu i onda ću da vam pokažem kako to zapravo ludački izgleda na shinesy.com. Ovo je prvi unboxing novih Shinesy Trashi. Pogledajte ove detalje. Gledajte, etiketa skupa, ovo skupo, gledajte ovo, institucija baka prase, brend koji dokazuje da je sve moguće, jedan dečak iz svoje sobe napravi instituciju, najjaču instituciju na Balkanu, verite vi u sebe, to je to brad, profesionalno skupo, institucija na dupetu, imamo i gornji deo, pogledajte ovo, šajm se na džepu, kad ga otkopčete, razdvoji se, wow, detalje ovdje, pogledajte etiketu kad se otkopče, dok skupo, sve je skupo, jedva čekam da vidite proizvode, kad ih budete kupili, kad ih budete obukli, koliko su clean. Sutra idem i pošaljem se majice da ne nosim ovu kak. Šaljem se, možda će me Nike nekada kupiti, tako da veliki pozdrav za njih. A sada idem da vežbam malo klavir, da sutrašnju pesmu koja će nam se sigurno previše svideti, kao i mojim sestrama što se previše sviđa. Treba sad da pevam u sto, ali neću vam pevam da vam ne bih otkrio pesmu koja je ludilo i izlazi sutra u 2, a vi lajkujte klip ako vam se svidio, a i ako nije, subscribeujte se, postavite član Luka, najjače institucije na Balkanu, a mi se idemo u sljedećem klipu. Ćao!